braći i sestre, eto, hvala Bogu, blagoslovu naše prote i starešine, oca Branka. Počeli smo ovo naše druženje. Ja verujem da će Bog dati silu svoju, da će biti svima nama na korist. Vi ako ne možete, ako me tu ne vidite, možete tamo sedite, pa malo iskuse, ne znam kako me zgodim, sve jedno, ako vam sad, da se ne najmijem, da vas počitam. Negde je nešto, ideja je bila sljedeća, da u stvari, da često se čita i tumači i evanđelje, nekako se daje prednost evanđelju, što je prirodno, normalno. Negde je bila ideja da se obrati pažnja na dela apostolska i na poslanici. Jer ono na izvestan način tumače Hristove reči, pokazuje ono kako crkva zaista doživljava Hristove reči i kako živi u sili njegove propove. Ne mi ključ jasno, samo se javi kad... Dakle, to je bila ideja. Čini mi se da je to važno za sve nas, jer tu se kada je zaista riznica božanske mudrosti. Nekako meni se čini da neka lepota evanđelja tek dobije svoju silu kada se poslanice i dela apostolska vide. I ne samo poslanici dela apostolska, to je početak, nego kasnije i učenje svetih otaca i njihovi životi, njihova dela, sve do današnjih danas, do naših savremenika svetitelja, nekako sila Božja nastavlja da deluje. Mi naravno, hrišćani, imamo sveto pismo, tu su izabrane knjige, ali Bog nije prestao da deluje u istoriji, on deluje danas, silno deluje u nama i ispisuje, ako da kažemo, stranice, istorije spasenja i dalje. Naravno, postoji kanon, to je sveto pismo, to je mera, ali sve što dolazi nakon toga, takođe, ako je u crkvi, takođe, ako je u sili Duha Svetoga, takođe je nadahnuto i takođe je korisno za sve nas. Pa eto, želja je bila da krenemo od knjige dela svetih apostola. Vidjet ćete i sami, ja ću pokušati to, ne znam da li ću uspjeti. Ideja je da idemo, da zahvatamo malo po površini, malo po broju stihova, ali da zahvatamo koliko god je moguće, da ne preteram opet, ali da zahvatamo po dubini, da povezujemo sa drugim knjigama Svetog pisma, sa Starim zavetom, sa nama samima, sa našim iskustvom, na molitvi, na bogosluženju, sa našim iskustvom života u crkvi. Tako da nećemo prelaziti mnogo, nego ćemo prelaziti temeljno. Knjiga dela svetih apostola, napisao je sveti apostol evanđelist Luka, on je napisao i evanđelje po Luki, i napisao je kao nastavak evanđelja, i to se vidi na početku dela svetih apostola. E da, to da znate, za ubuduće bilo bi jako dobro da na ova naša sabranja dolazimo svi sa Svetim pismom Starog i Novog Zaveta. Neka olovčica, Sveto pismo, sveščica, možete pored da zapisujete, ali jako je dobro da otvorimo svi knjigu i da svi dalje čitamo. Kaže ovako, počinje. Prvu knjigu ti napisah, o Teofile, o svemu što poče Isus stvoriti i učiti. Znači, s ove rečenice vidimo da postoji neka knjiga pre ove, a to je samo evanđelje po Luki. Nećete mi zameriti, ja ću često raditi ovo što sada radim. Inače, da znate da sveto pismo u jevrejskoj tradiciji, kako se zapisivalo, nije bilo u ovom obliku u kojem mi danas koristimo knjige. Mi danas kada kažemo knjiga, nama je asocijacija ovaj oblik, zvani kodeks. U starini kada kažete knjiga, obično se misli na svitak. Sad ću dovesti zašto. Knjige su se pisale na svicima, tako su se stranice nastavljale
i oni su se odmotavali, namotavali na krajeve tog svijeta. Međutim, šta je sad bio problem? Kod hrišćana, vidjet ćete kad mi sad budemo prvo da čitamo, hrišćani stalno se pozivaju na jednu knjigu, drugu knjigu, ulaze stari zavet, novi zavet. Sad zamislite kad biste vi morali svaki put da krenete, čekaj, stani, gdje mi onaj svitak, pa krenete da odvijete, pa stanete, pa otvorite, pa stanete. Pa pazite ovo, cap, cap, i stigi u knjigu. Tako da, to da znate, današnji oblik knjige, ovakav da ga koristimo, u stvari, dugujemo zahvalnost prvoj crkvi, jer ona je počela Bibliju, odnosno knjižice, ta Biblija znači knjižice, misli se na knjige Svetog pisma, počela da ih koristi tako i da često ide iz jedne u drugu. Tako da, eto, mi ćemo to raditi što su radili, da kažemo, hrišćani od uvek. Evo kako počinje evanđelje po Luki. Budući da su mnogi pokušali izložiti kazivanje o događajima koji su se dogodili među nama, kao što nam predadoše oni koji su od početka bili očevici i sluge Logosa, namislio sam i ja, ispitavši tačno sve od početka, po redu pisati tebi, plemeniti Teofila. Znači, jednu i drugu knjigu je namenio nekom Teofilu. Ovo plemeniti Teofile, pretpostavlja se da je reč o nekom aristokrati. Znamo i sami da je rimsko društvo bilo podeljeno u staleže, da smo imali one koji su robovi, oni koji su, kažemo, zanatlije, plebejci, i oni koji su aristokrate, kažemo, slobodni građani. Kada kažete nekome da je visokog roda, odnosno da je aristokrata, vi mislite, dakle, da on spada u taj najuticajniji, najbogatiji, pa kažemo, da možemo da kažemo slobodno, jedini slobodan stališ u rimskom društvu, u vreme crkve, prve crkve, u vreme Hristovo, samo se aristokratama, patricijusima, odnosno onima koji su bili slobodni građani, koji su bili najugledniji, obraćalo sa gospodinom ili gospođom. Zato što je to značilo da je ta osoba slobodna, da ima neku vrstu prava na mišljenje, na stav, dok drugi nisu imali, pogotovo ne robovi. Robovima, recimo, na sudu se ne bi ni pominjalo ime. Patricijus bi mogao da ubije roba, ne bi odgovarao, jer on se smatrao nekako oruđim, kao što može da slomi čekić, tako može da ubije roba. Tako da, sa gospodine su se obraćali aristokratama, međutim, mi danas se obraćamo, svima se obraćamo sa gospodine. Recimo, ako bi došao neko, da zamislio neki vremeplov i da neki aristokrate iz prvog veka dođu u naše vreme i da vidi vas koji prolazite pored neke od građevina u Beogradu i vidite čoveka na skeli, a nemate ni telefon ni sat pored sebe i kažete mu, izvidite gospodine, koliko je sati, on vjerojatno bi u šoku. Jer za njega je neshvatljivo da čovek koji radi težak fizički posao, da mu se bi obraćate sa gospodine, jer bi to značilo da je on na izvestan način slobodan. E, vidite, tu promenu da se sa gospodine možemo obraćati svim ljudima, bez obzira na to da li su bogati ili siromašni, da li su načitani, obrazovani ili nisu obrazovani, da li su uticajni ili nisu uticajni. Tu promenu su doneli hrišćani, duboko verujući da svaki čovek koji živi u Hristu biva oslobođen i dobije dostojanstvo koje mu Bog daje. Tako da, eto, da znate, kada se danas obraćamo nekome sa gospodine, a on nije aristokrata, ili sa gospođa, ona nije, da kažemo, neka iz staleža bogatih i uticajnih, da to znate da je to nasleđe koje mi baštinimo, hrišćani, smatrajući te ljude pozvanima da budu slobodni i dostojanstveni, a ta sloboda i dostojanstvo koje mi govorimo dobije se životom u Hristu i vidjet ćemo kroz ovo tumačenje i kako. Dakle, to je taj plemeniti Teofil, ne znamo ništa više o njemu, osim ovoga. Inače,
ime mu je divno i kako je Bog divan, kako Bog u nekim detaljima otkriva lepotu svoga promisla. Teofil na grčkom znači bogoljub, onaj koji ljubi Boga. Da, tako da je baš lepo. Da. Kaže ovako, prvu ti knjigu napisah o Teofile, o svemu što poče Isus stvoriti i učiti. Ovo je sad jako važno. Zato što ovde imamo reč poče. On nije rekao, prvu sam ti knjigu napisao, Teofile, o svemu što je Isus učinio u prošlom vremenu i tvorio u prošlom vremenu. Zato što Luka i dalje silno osjeća da Gospod Hristos i sada dok on ovu knjigu piše, drugu takođe deluje. Iako nije tu sa njima. Vidjet ćete sami kako. Mogu da vam dam odmah jednu natuknicu. U pitanju je Duh Sveti. Duhom Svetim Bog i dalje deluje u svetu. Dakle, o svemu što poče Isus, sad pazite ovo, i tvoriti i učiti. Ovo je jako važno da znamo da za nas, hrišćane, ja sam kao veroučitelj dugo godina bio u toj dilemi i neki dan sam baš pričao s nekim mojim prijateljima i veroučiteljima o ulozi i značaju veronauke u školi i tako koliko mi zaista možemo u njom da postignemo ono što bismo hteli da postignemo. I ja sam se puno puta pitao i bio u dilemi sam i bio u skretanjima, priznajem sam, da sam dugo razmišljao o tome da je dovoljno ljude naučiti. I to je jedna velika zabluda našeg školskog sistema. Ta zabluda, kažu da u stvari vuče korene iz zablude prosvetiteljstva. To je bio intelektualni pokret. 18. 19. vek, u 17. već počelo da se to kuva i da se sprema, ali imamo 18. vek, onako baš je, baš se raširio i počeo je da uzima i da menja evropsku kulturu. Prosvetiteljstvo je došlo sa idejom da čovek je živeo u mraku srednjovekovlja, čuli ste svi mračni srednji vek, u mraku srednjovekovlja, i to je bilo doba vere, a onda dolazi doba prosvetljenja, Aufklärung, na nemačkom, prosvetljenja, koje dolazi ne preko vere, to je mračno, to je srednji vek, nego dolazi preko razuma. On će da nam osvetli sve puteve i on će da promeni svet i da učini ono što vera u Božju silu nije mogla da uradi. Kako kaže otac Justin Popović. Govoreći o tome kako hoće da urede svet bez Boga, kaže. I uređuju ga, vidimo kako ga uređuju. Krv, ratovi, bune, pobune, nigde mira, nigde spokojstva, sve trči za čim, za kim, za ljudima bez Boga. Za prolaznim samoživanjima, za slastima i strastima ovog sveta. Da, to je bila ideja, velika ideja velikih prosvetitelja našim očima velikih, u očima Božijim ne baš tako velikih ljudi. Oni su obećali da ćemo mi razumom otkriti kako funkcioniše priroda, da ćemo otkriti kako funkcioniše ljudska priroda i da ćemo kao što možemo da ukrotimo prirodu oko nas, uspeti da ukrotimo i prirodu samoga čoveka. I da ćemo moći da reformišemo društvo i da ćemo ostvariti one ideale o kojima govori hrišćanstvo i svetopismo, ali ne sredstvima o kojima hrišćanstvo i svetopismo govori. Nego sredstvima čovjekovog znanja, imate čak čuveno ono Bekonovo. Znanje je moć, u znanju je sila. Mi nešto drugačije vidimo i doživljavamo i svedočimo. Vidimo da je prosvetiteljstvo i racionalizam. Znate šta je došlo u evropskoj kulturi nakon racionalizma? Kao nekog, da kažemo, tog zamajca. Ne, ona je bila pre. Nisam. Ona je bila, ne, došao je romantizam.
A znate zašto? Zato što je došlo do potpunog razočaranja u čovekovu moć. Već u Francuskoj buržoaskoj revoluciji, kad su oni videli šta su oni zapravo napravili, kako jakobinska diktatura praktično ugušena u krvi, i kako je sve to zapravo bila jedna farsa, i kako su zapravo bili naivni, verujući da je čovek tako jednostavno biće. O tome je Dostojevski dosta pisao. Da su oni verovali naivno da je čovek jednostavno biće, koje je samo u ravni fizičkog postojanja i koga možete da podesite i frizirate kao što možete da podesite i frizirate motor automobil. Ali ispostavilo se da nije tako. U svakom slučaju, da se mi sada vratimo na sam tekst Svetog pisma. Dakle, ovde kaže, prvu ti knjigu napisak plemeniti Teofile o svemu što poče Isus stvoriti i učiti. To je dakle bilo meni dilema, učiti. Da li je za hrišćane dovoljno samo da uče o Bogu? I o tome sad ne moram da vam pričam potanko, postoje savremene neke teorije jezika, svašta može da se spakuje u takozvanu semantiku, u takozvane diskurse. Da vam sad time mnogo ne otreću, postoje teorije književnosti, savremene, moderne teorije kulture. Kada su počeli da istražuju primitivna plemena u Americi, kada su počeli da istraže njihove poglede na svet, njihove narative. Jednostavno rečeno, svašta može da se spakuje u jednu lepu, konzistentnu, dopadljivu priču. Ali priča ako nema silu u sebi, ako nema dejstva u sebi, onda nije istina. Kako bih vam rekao, kao što možete da recimo stvorite svetove, recimo danas možete da stvorite svetove virtualne realnosti, ali vi ili recimo možete da imate san, ali kada se uštinete vi znate da je tu stvarnost, da tamo nije stvarnost. Dakle, potrebno je još nešto osim dobro spakovanog narativa, još nešto osim dobro osmišljene priče. I mi sami negde razlikujemo kada je priča dobro spakovana i kada imamo priču i kada imamo iza te priče neku silu. Drugim rečima, potrebno su dela, potrebna je sila koja dolazi iz te priče. Čak su oci naši govorili da evanđelje treba da se propoveda ako baš mora i rečima. Da, to je tako. Zato što je mnogo rečitije i to danas ne treba da nas čudi, mi znamo da kažu sad 70%, da li to 70 ili 80 ili 75,6, to je nebitno, kažu da mnogo veći deo naše komunikacije u stvari se dešava na neverbalnom planu, ispod nivoa onog što govorimo, nego da na neki način mi osjećamo jedni druge mnogo dublje bez obzira ono što govorimo. Kako bih vam to rekao, sam malo snašao, možete vi da uđete u neku prostoriju i da kažete dobar dan, a u sebi vi ste crkli svi da godi. To može svako. Drugim rečima, u tome neži mogućnost laži. Laži upravo u tome što ona ne odgovara onome što dolazi iz srca. A kada imamo, i to je jako važno kod nas, da znamo koji je poredak, najpre treba da stvar dođe u srcu, najpre tu treba da se dogodi promena, a onda bi trebalo da to što se dogodilo izađe vani. To nas Gospod na mnogo mesta uči kada kaže čovek iz riznice srca svoga iznosi ono što mu je u srcu. Ili kada kaže ne može se brati sa čička smokva. Ne može čovek zao dati dobra, on govori o delima. Jer reči može. Kad čovek daje lepe reči, a u srcu je zao, onda se za njega kaže da je vuk u jagnjećoj koži. Tako da, to samo sam hteo da podvučem. Ono što je Gospod činio i ono što je govorio. Nikada ne treba da zaboravimo da Gospod, recimo, uzmite jednu od njegovih propovedi. Uzmite, na primer, besedu na gori. Pa njegovo blaženstvo, kada on kaže blago onima koji plače, oni će se uteškati, plače, oni će se...
Pa on je bio taj koji je blago. Blago onima koji su siromašni, odnosno skromni duhom, oni, pa on je bio skromni duhom. Znate, kako bih rekao, to je... Slika toga možda bude kao kada neki vojskovođa zove u boj. Onaj koji zove, onaj koji, na, koji viče juriš, ne znam baš, neki ćete da poginete, a neki će da se vratiš. A je onaj koji viče za mnom, vraća, to je već sila. To je već sila, to oduševi svakog vojnika, to je prava stvar. Dakle, dela i reči, molim vas to, samo da znamo da je, da je, da je jedno drugo jako, jako važno. Dakle, o svemu što Isus poče tvoriti i učiti. Dakle, drugim rečima, apostol Luka nam kaže da evanđelja govore samo onome što je Gospod počeo da tvori i da uči. A to se dalje sve tek nastavlja kroz istoriju. Dakle, do dana kada se uznese, pošto Duhom Svetim dade zapovesti apostolima koje je izabrao. Dakle, o svemu sam ti pričao do dana, o svemu što Isus počeo da tvori i uči, do dana kada se uzme. Dakle, ne do dana kada je stradao i kada im se pokazao kako završava evanđelje, nego do dana kada se vazneo, a to će biti sada, uskoro. Dakle, on smatra da sve, on govori o Hristu sve do momenta njegovog vaznesenja. Hristos je do tada sve činio i učio, a od tog momenta vidjet ćete, on i dalje čini i uči, ali ne na način na koji je to radio do tog momenta. Kaže, nakon što, pošto je Duhom Svetim dao zapovestima apostolima koji je izabrao. Znači, pisao sam ti sve o Isusu do dana kada se uzneo, pa sad kaže, nakon što je Duhom Svetim dao apostolima zapovesti koji je izabrao. Sad odijem jednu dilemu. Dakle, on kaže, pisao sam ti o svemu od početka, od kada se rodio, vidimo kako počinje evanđelje. Od kada se pojavio on krstitelj, odnosno njegov otac Zaharija, pa onda rođenje ona krstitelja, pa Gospod, pa... Kaže, pisao sam ti sve do dana kad se vazne, pa se vraća korak nazad, pa kaže, pre nego što apostolima svoj, nakon što apostolima svojim dade zapovesti Duhom Svetim. I sad se postavlja pitanje, da li on misli na neke zapovesti koje je Duhom Svetim dao neposredno pre nego što se vazneo na nebo, ili misli na sve ovo što je od njegovog momenta kada se rodio do momenta kada se vazneo. To nije ovde baš najjasnije iz ove rečenice. Ako bi bilo reči o ovome, da je reč o zapovestima koje je dao apostolima Duhom Svetim neposredno pre nego što se vazneo na nebo, to bi bile zapovesti koje možete da nađete, na primjer, Matej 28.18. Evo sad ću da vam pročitam o čemu reč. 28.18. Matej. Evo ga. I pristupivši Isus reče im govoreći, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji, idite dakle i naučite sve narode krsteći ih u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam zapovedio, i evo ja sam sa vama u sve dane do svršetka veka, amin. Isto imate Luka 24.44. Dakle, ovde se postavlja pitanje da li apostol Pavle misli da je Gospod Duhom Svetim dao samo ovu poslednju zapovest, u smislu, sada vam zapovedam, idite po svetu i propovedajte reči, učinite sve pripadnike svih naroda mojim učenicima, najprije ih učeći, a onda ih krsteći, u ime Otca i Sina Svetoga Duha, i da drže sve što sam zapovedio. Ili pak misli na sve ono što je Hristos radio. Ali ima ovdje u trećem stihu, kaže, kojima i po stradanju svome pokaza sebe živoga mnogim istinitim dokazima. Drugim rečima, on ovde kao da ukazuje da on smatra da je sve što je Hristos zapovedio i učio apostolima, zapovedio Duhom Svetim. I ne treba to da nas čudi, kasnije ćemo doći na to mesto, zato što Luka, nakon Hristovog
nakon što je Jovan Sveti Jovan Krstitelj krstio Gospoda, u drugim evanđeljima se kaže da je on se vratio nakon tog krštenja u svoju, u tu provinciju Galileju gde je odrastao, blizu Nazareta, u Kapernaum, ali Luka je preciznije, on kaže da se on vratio u sili Duha Svetoga i da je počeo da propoveda u sili Duha Svetoga. Drugim rečima, Luka nam ovde ukazuje na to da sve što je Hristos učio u celom evanđelju do momenta vaznesenja je dao Duhom Svetim, što u potpunosti odgovara učenju crkve, da nije Gospod primio Duha Svetoga u nekom trenutku svoga istorijskog postojanja, nego da je on prevečni Bog koji od uvek sa sobom ima, uvek je jednak i savečan Otcu i uvek je u Duhu Svetu. Jer bilo je jeresi, to da znate, kroz istoriju koju su govorili da je Hristos, kao što mi primamo dar Duha Svetoga na krštenju, da je on dobio dar Duha Svetoga tek kada ga je Jovan krstio. Sveti Otci su to odlučno odbili. I ima na mnogo mesta gde se govori o tome, kod ove svetih otaca, tako da znate da je ovde reč o tome da zapravo on je Duhom Svetim i začet, on je Duhom Svetim podignut, on je u Duhu Svetu rastao i jačao, kaže apostol Pavle, u mudrosti u Duhu Svetom i tako. Dobro. Kaže dalje. Da se on po stradanju svome, da je pokazao sebe živoga, mnogim istinitim dokazima. Ovo istinitim može se prevedi i kao neoborivim i kao sigurnim dokazima. A osim ovih koje znamo iz Evanđelja, možemo da se pozovemo i na prvu poslanicu Korinćanima svetog apostola Pavla. Sad ćemo doći do nje, evo samo sekund. Samo da vidim gde se me to zabeleži, evo u 15. glavi. Da vidite o čemu je reč, pošto apostol Pavle o tome govori detaljnije nego što ovde Luka pominje. Ovo je druga poslanica Korinćanima, prva. Evo ga. Samo sekund. Evo ovako. Jer vam najpre predadoh što sam i primio, da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi pogreben i da je ustao u treći dan po pismu i da se javio Kifi, Kifa je na grčkom reč kamen, stena, na aramejskom, jevi su govorili aramejski jezik, Kifa znači Petar stena, Petros znači stena na grčkom. Dakle, javio se Kifi, zatim 12-orici, potom se on javio odjednom više od 500 braće, od kojih su većina i sada živi, a neki se upokojiše, u izvornom stoji, a neki su zaspali. To da znate, da što za hrišćane, ne, niko nima, neki su zaspali. Potom se javio Jakovu, zatim svima apostolima, a posle svih kao nekakvog nedonošćetu javio se i meni. Dakle, Hristos se mnogim istinitim dokazima javljao živim 40 dana nakon vaskrsenja, a samom apostolu Pavlu se javio mnogo nakon 40 dana. Vidjet ćete sami kada i kako, o tome ćemo tek govoriti. Govoreći im o carstvu Božije, možda se možda prevede, čak pravilnije prevede govoreći im carstvo Božije. U izvorniku stoji govoreći im carstvo Božije. Jer ima tu jedna vrlo važna razlika, molim vas, prosto da znate jako je ovo važno. Deluje da sad je jedna reč, manje više. Ali kada vi govorite o nečemu, vi ste u distanci u odnosu na to. To je jedno slovo možda promeni. Da, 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 naravno imate omusius, omusius, evo sad smo protiv Arija se borili i pominjemo Otce Prvogoslovenskog sabora, ali da ne širim sad tu priču, da ovo ne izgubimo, ovo je jako važno. Vi možete govoriti, kako bih vam to rekao, ali da uzmete ovaj primer, može to najmilije, možete govoriti svome detetu ili svojoj supruzi o tome da je volite.
da je ljubite i da ljubite svoje dete. A možete i govoriti svoje dete ili svoju, ili svoju suprugu ljubeći ga u tom trenutku. To je ozbiljna naslika. Ja imam se jednog poznanika, neđeo se zvao, mislim, živaš uvek i živ. Prijatelj mog prijatelja. I on, sećam se toga, mi smo kod njega nešto radili, neku stolariju sam tada radio. I on leži na trosedu, gleda, čeka tike da mu prođe. Mi radimo, a žena ovaj trči po kući, raspada se, ja da imam malo dete, šta ja znam. I u nekom trenutku on nešto pošizi, mi tamo radimo u kuhinju, on mu kaže, pa čoveče, ne znam, možeš da obratiš pažnju malo nekada na mene, nešto se poželo onako, tipično je da se žena poželi muškarcu. I on onako ležeći, ne mrtav uopšte, dalje fiksirao mi TV, i komentariši kaže, pa ja sam ti rekao da te volim. Sačuvaj, po veri, ja sam ti rekao preko, da sad ponovo te ti kažem, ja ponovo, volim. To je to. Dakle, to je velika razlika. Misliti o nečemu i misliti nešto je sasvim drugačije. Govoriti o Bogu i govoriti na izvestan način Boga, ako tako smijem da kažem, je ozbiljna razlika. Govoriti o Carstvu Nebeskom i govoriti tako da se tu izliva pred slušaocem Carstvo Božije, to je nebo i zemlja. To je razlika između takozvane akademske teologije i opitne teologije, teologije Svetog Otaca. Akademska teologija, ona, uzem pajac po sebi, pa krenem da analizira, ona polazi sa pozicije distance. Ona posmatra Boga i Carstvo Božije kao predmet, to on često govori. U imenici predmet imate ovo predmetnuto, gde ovo pred ukazuje na distancu. Vi se distancirate iz svega toga i kao tobože vi zauzimate neku neutralnu poziciju. I kao vi ćete sa neutralne pozicije da istinitije govorite o predmetu o kojem je reč. Kako je to pogrešno, ljudi moji, kako je to pogrešno. Kao obrazovanje bez vaspitanja. Na primer, možemo i to tako da govorimo, da. Bez suštine. Da, da, ili ne znam, držite cigaretu u rukama i kažete detetu da nije lepo pušiti. Da nije dobro pušiti. Ili nešto tome slično, mislim, to je tako. Dakle, oci su bili pre svega, imate kod Svetog Simeona Novog Bogoslova, da i sad on mene ovde opominje i molitvama njegovim, Gospode, molim te, pominje. Da Sveti Simeon Bogoslov Novi kaže da o Bogu ne sme da govori niko ko nije u Duhu Svetom. Znači, ja sam gotov. Znači, to je to, ne, nego treba se potrudimo da, znači, molim vas, pazite, deluje, a sad ovome može da bude, da se ovde zadržimo danas i da ništa više molimo, samo da ovde stanemo, veliku smo stvar uradili. Znači, nemate predlog govoreći o Carstvu Božijem. Možda se najbolje prevede govoreći Carstvo Božije. On sam svojom pojavom izgovarajući, on izgovara Carstvo Božije. Znači, koliko to dubite, koliko se razlikuje u jednom slovu, koliko vi gubite ili dobijate u razumevanju, u doživljaju Svetoga Pisma. Njegova pojava, Gospodine, kaže se gde je Hristos, tu je Carstvo Nebesko. On ne govori o njemu kao da je ono negde sa strane. Tako je. Nego on je taj koji oprisutnjuje Carstvo Božije tu među učenicima svoga. Jer sila, vidjet ćete posle Duha Svetoga, čini da se tu projavi mir i blagodat i lepota, makar kao predokuša Božeg carstva. Dobro, eto, imate to na umu. Četvrti stih. Sa njima boraveći, znači on je sa njima boravio za to vreme i govorio im je carstvo Božije, zapovedio im je da se ne udaljuju iz Jerusalima, nego da čekaju obećanje Oca koje reče čuste od mene. Ajde sad vidimo u čemu je reč. Dakle, Hristos je njima rekao
da idu u Jerusalim i da se iz Jerusalima ne udaljuju, dok ne dobiju obećanje od oca koje čuste od mene. Na tajnoj večeri, evo da možemo da se vratimo, samo jedan sekund. Samo da vidimo. Tada im otvori um da razumeju pisma i reči im. To je znači razgovor na tajnoj večeri, pre nego što će ga uhapsiti. Tako je pisano i tako je trebalo da Mesija postrada i vaskrsne iz mrtvih trećeg dana i da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštenje grehova po svim narodima, počevši od Jerusalima. A vi ste svedoci ovome. I 49. stih na tajnoj večeri obećao. I evo, ja ću poslati obećanje oca svoga na vas. A vi sedite u Jerusalimu dok se ne obučete u silu sa visine. Da li neko od vas zna o čemu govori? Sila sa visine. Trojice sad treba da proslavimo. Silazak Svetog Duha na apostole. Dakle, znači, to je obećanje od oca koje je Bog, koje, ajde, da ne pričam sad mnogo Silazkog Duha Svetoga na apostole, dostavimo to za iduću nedelju pa da pričamo o tome. Dakle, treba da sad znamo da on njima kaže budite strpljivi, budite u Jerusalimu i ne idite iz Jerusalima, dok se ne obučete u silu sa visine koju je otac moj obećao, ja sam vam potvrdio da ću vam poslati. Ali evo zašto je to važno. Kada otvorite knjigu proroka Isaije, druga glava, treći stih, to je isto jako važno. Odnosno, cijela druga glava proroka Isaije govori o tome da će iz Siona, a Sion je brdo, bila je tvrđava nekada Sion, i smatrao, vidite, imate brdo Sion, imate grad pored te tvrđave Sion. Kao što imate recimo Atinski, najpoznatiji akropolj, Atinski akropolj. Tvrđava je mesto gde narod može da zamakne, zato se zove zamak. Da može da zamakne kad najde neprijatelj. Sveštenici kada na liturgiji pre simbola vere, oni kažu ljubit ću te Gospode, silo moja, Gospod je tvrđava moja i zamak moj. Gospod je tvrđava moja i zamak moj. Ja njemu pribegam, da me ono zaštiti. Ne, ne idem na kropelj. Gospod je ta tvrđava. Ali postojao je, kad je David osvojio druga Samuilova, kada je osvojio Jerusalim, tu je bila tvrđava na brdu Sionu, gde je narod mogao da se skloni. I često se kaže, kćer Sionska misli se na ovo Jerusalim. Dakle, kaže se ovako. Knjiga proroka Isaije. Reč koja dođe u viđenju, Isaiji, sinu Amosovu, za Judu i za Jerusalim. Slušajte samo, neću dugo, nije dugo. Biće u potonja vremena, dakle nakon vremena u odnosu na koje on govori, gora doma gospodnjeg, dom gospodnji je hram u Jerusalimu, a gora doma gospodnjeg je Sion, biće u potonja vremena gora doma gospodnjeg utvrđena iznad gora i uzvišena iznad humova i isticaće se ka njoj svi narodi. Šta bi se to trebalo da znači? Dolaze dani u kojima će gora Sion, koji odmah da se razumemo, nije uopšte mnogo visoka. Nije uopšte nešto mnogo visoka. Ali on kaže, bit će ona utvrđena, neka će se sila tvrda na njoj pojaviti, tako da će učiniti nju da ona bude iznad svih gora.
Ali ovdje nije reč o tome da ona bude fizički uzdignuta iznad svih gora, nego kada je neka gora viša od neke niže gore, ona je silnija. Inače, on govori, bit će neka sila će se pojaviti na Sionu, koja će da utvrdi to mesto, da bude silnije od svakog mesta na svetu. To mi govori prorok Isaja. A koristi jezik onoga vremena. Kad vi kažete, bit će gora Sion više svih umova i svih vrhova, znači bit će najsilnija gora. To bi značilo ujedno i da će onaj ko vlada na Sionu biti vladar iznad svih. Jer ako kažete da je neka gora viša od drugih gora, to znači da je onaj koji sedi u toj citadeli, odnosno u tom zamku, on je iznad svih drugih. I sad kažete, pazite se, ne samo da će ona biti najviša, nego će se ka njoj sticati svi narodi. Da pogledajte danas što se dešava u Jerusalimu. U to vreme kada je Isaija pisao ovo, to nije bilo nikome to nije moglo ni da iz daleka izgleda kao istinito. Jevrejski narod je mali narod, njihova zemlja je geografski na raskrsnicama velikih civilizacija, s jedne strane Egipat, s druge strane, da je nabrajamo istorijski, imate Sumersko, prvo Vavilonsko, Asijsko, drugo Vavilonsko, imate Hetitsko gore, imate Persijsko, Makedonsko, Rimsko. Oni nikakvo, u vreme kad Isaija je to pisao, nikakvog izgleda, da kažem, sociološko-političkog, nikakvu perspektivu Sion nije imao, to brdo nije imalo u odnosu na sva druga brda i na sve druge narodi, na sve druge civilizacije koje su bile oko njih. Nikakvog izgleda. Ali on obećava, Bog obećava preko Isaije da će to biti mesto na koje će se sticati ka njoj svi narodi. I ići će mnogi narodi govoreći, sa šta će ti narodi govoriti? Hodite da idemo na goru Gospodnju. Odmah moram da vam moram da govorimo već na početku. U Starom Zavetu, na mnogim mestima, skoro na svim, u Novim Zavetima, na nekim mestima, ne na svim, kada se kaže Gospod, misli se na ime Božije. Englezi su se snašli, pa su onda kada se misli na ime Božije, reč Lord pišu sve velike slova. A kada se misli na Gospod kao gospodar, kao Kyrios, na grčkom kao onaj koji vlada, onda pišu malo Lord. Mi to nemamo, nažalost. Nemamo uopšte u našoj kulturi taj moment. Nažalost, ja se sećam, imao sam jednog prijatelja, on je Jehovin svedok, zajedno smo radili u toj baš toj firmi kod tog mog prijatelja kad smo radili stolariju. Ja se sećam da je on meni govorio da je sramota za nas pravoslavne hrišćane što mi ne pominjemo ime Božije nikada i nigde. I ja onako malo me žacno, ja tad u tom trenutku nikad nisam znao dovoljno o tome. Kaže, zašto ne kažete nikada Jahve? To ime Božje čovječe. Jahve znači ja sam onaj koji jeste. I ja sam mislio da mi to gotovo nikada ne govorimo, da mi govorimo samo Gospod. Govorit ćemo nekada o imenu Božjem Jahve. Međutim, u novijem tipiku, koji mnogo čemu ispravljen u odnosu na ove starije, kada sveštenik daje blagoslov, na kraju večernjeg ili jutrenjeg bogosluženja ili na kraju liturgije, sigurno ste primetili, sad ću da vam kažem, ovo će se popala lampice. Vaskrsli iz mrtvih Hristos? Nije istiniti Bogaš. Nego pravilno treba da bude ovako. Vaskrsli iz mrtvih koji jeste Hristos Bogaš. Jer koji jeste u sali Jahru? Ali pošto koji jeste, pazite, reč jeste, glagol, odnosno imenica istina, u slovenskim jezicima dolazi od trećeg lica indikativa prezenta glagola biti u grčkom jeziku, objasnit ću. Znači dolazi od glagola biti, trećeg lica prezenta glagola biti.
on, ona, ono, estim. Znači, istina je ono šta jeste. Dolazi od biti. Kada kaže David, u njihovim ustima nema istine. On ne misli da oni prosto vrdaju, nego u njihovim ustima nema reči života. Nema sile životne. Ono što malo što govorili, govorio je o carstvu nebeskom i govorio je o carstvu nebeskom. Znači, istina i biće su sinonimi. Istinito je ono što jeste, tako. Znači, u tome stvar. I kada vi kažete, vaskrsli iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, u stvari imate suščiji. Suščiji je crkvoslovenski prevod imena Božeg u Starom Zavetu. Jahve. Znači, koji jeste Hristos, istiniti Bog naš? I u sadašnjim tipicima, nažalost, još uvek nije kod nas ušlo, bar kod nas u crkvi još nije, ušlo u, da kažem, naviku, da sveštenici tako daju blagoslov, na kraju, ali trebalo da se kaže bukvalno ovako. Vaskrsli iz mrtvih, sušči ili onaj ko jeste, Hristos, istini Bog naš. Vaskrsli iz mrtvih, Jahve Hristos Bog naš. To je to. Dakle, reče Gospod je u stvari onaj koji jeste. I šta će mnogi narodi govoriti? Oni će govoriti, hajde da idemo na goru Gospodnju, onoga koji jeste. Znači, oni će prepoznati da su njihovi bogovi bili lažni i sad dolaze onom jedinome koji jeste. Onome koji je suština svega, da su sušti. Onome koji jedini ima život u sebi, da tu jeste onaj koji jeste. Dakle, doći će do prepoznavanja od tih naroda da je jedini Bog zapravo Jahve, Gospod, i idemo njemu, idemo u dom Boga Jakovljevog. I on će nas učiti svojim putevima i hodit ćemo stazama njegovim, sad slušajte ovo, jer će iz Siona izaći zakon i reč Gospodnja iz Jerusalima. Znači, to šta će ih prizvati ka gori Sionu, će zapravo izaći iz Jerusalima. I kaže, Siona će izići zakon. Da li znate kog dana je Mojsije dobio zakon? Nakon što se, imamo tamo da je dobio zapovesti, da ostavimo silazak Duha Svetoga, dan pedesetnice, da ostavimo za naredni put, zašto ćete vidjeti, to je vrlo važna simbolika. Drugim rečima, i Siona će izići zakon, ono što daje zakon, odnosno pravdu, kako treba živjeti po Božoj volji, i reč Gospodnja će izaći iz Jerusalima. Mi svi znamo da mi Hrista nazivamo još i Logos, reč Gospodnja. Dakle, Hristos kaže, ostanite u Jerusalimu i time se ispunjava reč proroka Isaije, da će onaj i ono čime će prizvati narode u Jerusalim, zapravo izaći iz samog Jerusalima. Drugim rečima, on im kaže, boravite tu da bi se ispunilo Sveto pismo, dok se ne obučete u silu sa visine, dok ne dobijete obećanje od Oca. Neću još mnogo da vas... Odmah da vas pitam, ljudi, da li ja preterujem? Peti stih. Jer je Jovan, sad slušajte ovo, sad potpuno kao da vam nešto se ubacuje nova misa. Jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete se krstiti Duhom Svetim, ne dugo posle ovih dana. Znači, kaže ovako, sedite u Jerusalimu, sačekajte da se obučete u silu sa visine, pa dodaje, zato što je Jovan krstio vodu, a vi ćete biti kršteni u Duhu Svetom. Sad, ako vi sada pod rečju krstiti se, imate na pameti krštenje, kad vi dođete u crkvu, pa sad imate obred krštenja i tako dalje, vi ćete se jako zbuniti o čemu je tu reč. Ali ako se vratimo na ono što sam puno puta govorio u ovoj propovedima,
da krstiti se u stvari treba prevesti bukvalno, a to znači očistiti se. Sveti Jovan je Sveti Jovan očistitelj. A ne, mi ga slikamo sa krstom zbog simbolike, ali on sigurno u svojoj ruci nije držao krst, jer još nije bio Hristos proslavljen na krstu. I on je stradao pre Hrista, sigurno nije držao krst u ruci. Znači, to sigurno tako. On je vodom prao ljudi i pozivao ih na pokajanje i govorio im i učio ih. Evo sad se vratimo na to mesto, ajde da dođemo baš da budemo, da vidite kako je to Jovan govorio. Sam Jovan je govorio o tome, budući da je bio prorok. On im je rekao šta će im se desiti, a oni su te sve reči slagali negde u srcu, a kasnije ovaj je su shvatili da se sve to... Evo govori, dakle, treća glava Matejevog evanđelja, 11. stih. Ja vas krštavam vodom za pokajanje, a onaj što dolazi za mnom jači je od mene. Ja nisam dostojan njemu obuće poneti, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Hajde sad da prevedemo. Ja vas očišćujem vodom za pokajanje. On ih priprema kroz pokajanje i kroz očišćenje vodom za nešto veće. A onaj što dolazi za mnom jači od mene. Ja nisam dostojan njemu obuću poneti. On će vas očistiti Duhom Svetim i ognjem. A Hristos o tome još govori i na tajnoj večeri. Kada govori ja sam čokota, vi ste loze. I svaku lozu koja je na meni rod rađa i moj otac očistit će da još veći rod donese. On govori o silosku Duhu Svetu. Govori o njima koji već donose plodove jer se drže njega. Ali kaže, otac moj je vinogradar. On će vas još očistiti da još bolji rod donesete. Govorimo o tome da će poslati Duha Svetoga na njih. Evo ovo vatra, prostite, možda kao srebro u vatri. Ima u starom zavetu, kada su Jevreji, odlično, hvala, Lela, ima u starom zavetu, kada su Jevreji ulazili u obećanu zemlju. Mislim, pazite, mi ako bismo stvarno sve stvari krenuli da povezujemo, mi ne bismo da ovo izašli nikad. Nikad. Bukvalno toliko je Sveto pismo povezano. I tolika vam se dubina promisla Božeg otkrije u njemu da vi bukvalno stojite nekako uzeti u toj blagodati, u tome postojem što verujete, koja je dubina Božeg promisla. Kada su Jevreji ulazili u obećanu zemlju i kada su je osvajali, kada su izašli sa Mojsijem iz egipatskog ropstva i došli, prešli Jordan i počeli da osvajaju obećanu zemlju, oni su imali stvari koje su mogli da uzmu od naroda koje su pobedili, ali su te stvari smatrane nečistim. I postojalo je dva načina koji su oni mogli da očiste te stvari, da bi mogli da ih prinesu Jahve, Gospodu, onome koji jeste Bogu. Šta mislite, na koji način su mogli? Vodom, vodu, bravo, voda i vatra. Oni su čistili vodom i vatrom, ali to u stvari je samo slika našeg očišćenja da nas Gospod pripremi za svoga Oca. Jer On nas uzima kao ratni plen. Ne zaboravite, na mnogim mestima se govori da će On da vlada gvozdenom palicom i da će pokoriti narode gvozdenom palicom i da će ih privesti svom Ocu, Mesiju. Jevreji danas očekuju da će to biti neki vojskovođe. Ali uopšte nije reč o tome, samo se koriste slike i motivi ratničkog osvajanja. Ali vidimo da se Bog javlja Isaiji u tihom lahoru. Ili recimo neprijatelji koji se pominju u psalmima Davidovim, mi sigurno ne mislimo da su to neki narodi. Mi govorimo o neprijateljima, našim strastima i onima koji se našim strastima koriste. Opalim anđeli. To su naši istinski neprijatelji. Kad govorimo o borbi protiv zla, mi ne govorimo o borbi protiv drugih ljudi, nego o borbi protiv zla u nama.
pre svega, a onda ako uspemo Božjom silom da pobedimo zlo u nama, onda ćemo, što kaže Gospod, znati da izvadimo trunku iz tuđeg oka. Dakle, da sad vratim na ovo, ovo mi je jako važno. Dakle, Sveti Jovan krsti, odnosno očišćuje vodom i priprema, a za njim dolazi Gospod koji će očistiti Duhom Svetim. I ima jedna stvar, to da znate, u Starom Zavetu, kako su se zbunili apostoli kada je Gospod se preobrazio na gori, kad su oni videli njegovu slavu i kad su znali kao jedan kroz jedan da je to Carstvo Bože. Oni su bili zbunjeni posle toga. Mogu da rađem to mesto, mislim da to ima. To je kod Mateja. Kad se on pojavio u slavi, oni mu prilaze posle njih trojica, on kaže, ne govorite nikome ono dok se sin ne proslavi, a dok ne ustane iz mrtvih, a oni mu kažu, ali kako? To je Matej 17. glava, samo. Mislim da je to Matej 17. glava, da ne priča na pamet. I zapitaše ga učenici njegovi, zašto dakle književnici, književnici su soferini, oni koji rade sad ovo što mi radimo, proučavamo knjige i tumačimo i vidimo šta treba se dogodi, zašto književnici, ako hoćete teolozi njihovog vremena, kažu da najpre Ilija treba da dođe pre nego što se pojavi Carstvo Božje. Jer oni se sad zbunjeni, su videli Carstvo Božje se pojavljuje kroz Hrista, videli su njegovu slavu, sad su zbunjeni, jer oni uče ih njihovi soferini, teolozi, da prvo, da pre pojave Carstva Božeg treba da se pojavi Ilija. I onda on odgovara i kaže, Ilija će zaista doći najprije urediti sve. Sad slušajte ovo. Ali kaže vam da Ilija već došao i ne poznaše ga, nego učiniš se sa njime šta htedoše, a tako će i sin čovečiji postradati od njih. Tada razumeše učenici da im reče za Jovana Krstitelja. Dakle, on je taj koji priprema put, poravnite staze Gospodnje, pripremite put njegov. Isaija kaže da će se pojaviti preteča pre dolaska Gospoda i da će onda pripremi put. I koristi jednu, da kažem, sliku koja je bila uobičajena za to vreme, ako bi jedan car, na primjer, iz Egipta išao u Vavilon. On mora da pošle delegaciju koja spremi njegov put. Pa i dan danas kad dolaze visoki zvaničnici, pogotovo ovih, da kažemo, najuticajnijih svjetskih država, gde postoje veliki rizik da ih neko ugrozi, znate da moraju da se zavare šahte, da moraju da se pripreme ulice, spustere letne, slone vozila i tako dalje. Dakle, priprema se put za dolazak velikog i važnog cara. To kaže Isaija. I doći će Ilija u sili Bože i on će taj put da pripremi. I on je došao. On je došao u sili Bože i pripremio, ali putevi su ljudi naša srca. Po našim srcima Gospod treba da ovaj koleče. I on priprema pozivanjem na pokajanje, čisteći nas vodom. Tako da mi praktično imamo dva očišćenja. I to da znate, u obredu krštenja imate obred krštenja i obred miropomazanja. Prvo je očišćenje vodom, a drugo je očišćenje Duhom Svetim. Zato što miro, ono mio miris ima, pa zato zovem miro, je u stvari ulje. A ulje se kod Jevreja koristilo za pomazivanje careva. Zato se kaže pomazanik. Kada Samuilo uzme iz roga i sipa Davidu ulje na glavu, to je značilo da je on posvetio Davida da bude car naroda Božeg, da vlada narodom Božeg. I to je isto jedna igra reči, jako duboka simbolika, zato što jelej se u to vreme, pa i danas se u crkvama, se koristi za svetlost, za svetiljke. Kažemo za luster da je polijelej, ovaj centralni luster. Iako danas niko više ne koristi jelej, odnosno ulje, mi kažemo zejtin, ali u svetu treba da se kaže jelej. Polijelej
ne koristimo, oni ga zovemo dalje polijelene, kada su to bili jedine svetiljke. Drugim rečima, tamo gde je ulje se koristilo za prosvetljivanje i tamo gde je Božja milost, tamo je čovek i prosvetljen. Zato imate često kod nas u molitvama i u molitvenicima igru reči prosvetljenje i prosvećivanje. Biti prosvetljen znači biti obasjen svetlošću. A biti prosvećen znači biti osveštan. A osveštan znači biti drugačiji. Od reči kadoš. Što znači mi prevodimo svet, a bukvalan prevod je drugčiji. Biti potpuno drugačiji, biti u sladu sa onime koji je transcendentan, sa Bogom. Bog kaže Jevrima, ja sam svet i vi ćete biti svet. I šta kažemo? Jesi ti osvećenje naše i tebi slavu uznosio. Pričestimo se, braći i sestre. Zato je to veliki apsurd. Da vam je izvor našeg osveštanja tu pred lice vaše. I sveštenik je za vas prineo i vi se okrenete i ne pričestite se. Pa kako? Šta će da vas osvešta? Čime ćete da se osveštate? On je izvor osveštanja. On nas čini drugčijima, on nas prosvetljuje. Ili mislimo da ćemo mi našom molitvom i podvigom to da uradimo, onda smo potpuno promašeni. Podvig i molitve su potrebni, ali Bog je taj koji osvešta. Znači, mi bismo samo da radimo naš deo posla, pa da onda to što su bolji ljudi pripišemo sebi. Teško nama, to se neće ni desiti. Koliko puta treba da se pričešćaju? Svaki put. Hrišćani su se pričešćivali bukvalno svaki dan. Ili neko, oprostite, neko sveštenik kaže nemojte svaki put... Ne znaju. Evo, ne znaju ove stvari. Evo, verujte da ih pitaju. I ne znaju. O, brate, ne znaju. Brate, ne znaju, veruju mi, da znaju ovo što, da znam čuo sam, to je tuga, da znaju ovo sad što govorimo, ne bi tako pričali. Verujte mi, nemaju dovoljno znanja. Bog je izvor našeg osveštanja. On je izvor našeg osveštanja. Vi kada ujutru krenete da se molite, ako malo razmišljate o molitvi, vi u molitvi jutarnoj molite Boga da bude, da vas osvešta. I sad može da vas osvešta kako? Duhom Svetim, tako preko molitve, a ne može da vas osvešta Duhom Svetim preko pričešća. Ko je to nonsens? Odakle ta ideja? Ko je to izmislio? Ali znate koliko ima to? Znam, nažalost, ali verite, moramo da se protiv toga, ne da se borimo, nego da jednostavno svedočimo potpuno druga... Evo, sad ste čuli, pa evo, sami... A Sveta Petra, kada je bila pričešćena? To je isto, to je veliki problem, verujte mi, znači to, mi smo o tome pričali puno puta. To je Marija Egipatska. Da, to je bilo puno puta tema, i mi kad su bili studenti na ovoj fakultetu, to su ekstremi. Ne možemo od ekstrema da pravimo pravilno. Znate, imate istoriju crkve u kojoj se hrišćani pričešćuju svaki dan. I imate ženu koja zbog pokajanja odlazi u pustinu. I mi čak ne znamo da li ona u pustini mogli da bude pričešćena, po nekom predanju kažu se anđeli pričešćivali. Da, znači, ali prosto to je da kažem, to je ekstrem zaista. I Bog može da da Duha Svetog, o tome nam govori i Sveti Jovan, ne Sveti Jovan, nego Sveti Serafin Sarovski. Da praktično cilj našeg života je da stalno bude blagodat Božja u nama. I on kaže da je molitva, dobro delo, čitanje Svetog pisma, sozrcanje, da je sve to način da Bog u nama deluje Duhom Svetim. Ali nesumnjivo, najveći izvor toga jeste pričešće. I ako nam se Bog već daje kroz molitvu, daje nam Duha Svetoga kroz molitvu, zašto ne bi smo mogli, jer ljudi, mi kada se pričešćemo telom i krvlju Hristovom, mi prijemo Duha Svetoga. Evo, sad nemamo vremena, možda ćemo nekada i to raditi, da uzmemo molitve sveštenike, da vidite zašto mi molimo Boga. Ili uzmite makar onu pesmu koju pevamo posle pričešća. Vidjehom svijet istini, prijahom Duha Svetoga. Znači, mi se bukvalno, i tamo se i kaže, da ove tajne budu onima koji se pričešćuju na zajednicu Svetoga Duha. Znači, mi se zato pričešćujemo, da kroz te darove stičemo zajednicu blagodat Svetoga Duha. Oprošte grehove, dobijemo silu da tvorimo bolju
volju, volju Božu, kaže. Opet stoče, a zašto i onda meni sad bude isto ono da nam ne bude na sud ili na osudu? Svaki put kada se pričestimo i treba da razmišljamo o tome da nismo dostojni. I svaki put kada pričamo, kada prilazimo u svetinji, kada prilazimo u svetu čaši, mi treba da prilazimo zaista istinski sa strahom Božem. Znajući, vidite, sad imate dve varijante. Imate varijantu da strah Božiji, da za strah Božiji znate da treba da ga osjećate i može da se dogodi da strah Božiji imate. Blago onima koji istinski imaju straha Božije. Ako nemamo straha Božije, a ogromna većina nas nema, ja priznajem da molim Boga da mi daje strah Božije. Nekada osetim, uglavnom mogu da se pronađem u rečima molitve gde se kaže ne razlikujući tele i krvi, prilazim tebi Gospode, molim te oprosti. Dakle, jer i to je dar, da razlikujemo tele i krvi Gospode. Da prilazimo sa strahom, da budemo svesni, znači vi možete ispovediti da, to je telo i krv Hristova, ali da, to je telo i krv Hristova može da se kaže i ispovedi na mnogo načina. Može da se ispovedi sa suzama i sa pokajanjem i sa skrušenošću, a može da se prema tome pristupi kako ne treba da se pristupi. Dakle, ako imamo svest o tome kakva je svetinja pred nama, trebalo bi da imamo svest o tome da smo nedostojni. I treba da imamo svest o tome da treba da pristupimo Bogu i pričešću sa željom i sa molbom Bogu da nam to što pristupamo tako sa nedovoljnim strahom. Ja sam čuo jednog čoveka, ozbiljnog duhovnika, kaže, kad bismo znali koja je blagodat, mi bismo ničice popadali. Ali jednostavno mi toga nismo svesni. I zato kažemo da nam ne bude, Gospode, to na sud i na osudu. Što pristupamo tako nikada sa dovoljnim strahom i nikada sa dovoljnom suze izlivenih. Dakle, možete imati svest o tome da je Bog svet, a vi telo i krv, da zajednica naša sa Bogom ne postoji, jer mi smo grešni, a on je svet, a može da se dogodi da ako molite Boga da vam da strah, Gospodin, ima tamo da mi pričešće ovo bude na strah tvoj, da mi daš dar straha tvoj. Znači, možemo da imamo svest o tome, a možemo to da osjećamo. Ako stojimo pred slavom Božijom, verujte mi, osjetit ćete strah. I to takav kakav nikad niste osjetili. Nemate ni jedno javljanje Boga u istoriji, u Starom i Novom Zavetu, da čoveka kome se Bog javio, ili makar anđeo, nije prenao strah. Ja sam jedan bio s nekim prijateljem, pričao, kaže, pa brate, što strah Boži? Očekajno nije osetio. I onda prvo kaže ne boj se. Da. Prvo dolazi i kaže ne boj se. Ne boj se Marija. Našla si milost u Gospoda. Ne boj se kad su dolazi milost. Ne bojte se. Uvijek imate taj strah. Zato što, kako bih rekao, svetinja i svetost Božja je takva da kaže Isaija kada je video, on prvo kada je imao viđenje Boga, kada je bio vaznet pred Gospoda, Isaija je prvo od serafima koji mu je prišao pomislio da je Bog i rekao je ja, a meni pogibu. A prišao mu serafim. To je jedan anđel, čak ne neki najbliži slavi Božije. Ja o meni pogiboh jer sam čovek prljavog jezika i dolazim iz naroda prljavog jezika i uzima serafim sa, uzima žeravicu i dodiruje mu usta i kaže evo dotače susana tvojih, uzet će grehe tvoje bezakonja, tvoje prostiće. Znate šta sveštenik izgovara kada se pričešćuje? Isto. To je to, znači to slika Hristovog tela i krvi. To je slika Hristovog tela i krvi. To vi, to se dešava vama. Vi pristupate kao Isaija, jao, ja prilazim slavi Božiju. Od njega hiruvimi zaklanje oči. A ja pristupam Gospodu i on po ljubavi i milosti svojoj počinje da živi u meni. Jao meni, to je to. Dakle, strah Gospodnji je prisutan i on treba da bude prisutan. I uvek treba da bude prisutan. I nikad ne treba da pristupi on bez pokajanja.
I nikad ne treba da pristupimo bez skrušenog srca znajući da nismo dostojni. Ali jedno je znati da je Bog svet i znati da smo mi grešni, a drugo je stajati pred slavom Božijom manje od makovog zrna. To je nebo i zemlja, to su dva potpuno različita stanja. Kada vam Bog bude dao ono da osjetite, vidjet ćete kakva je slava Gospodina. I onda ima tu još jedna stvar. Jedino što u tom trenutku možete da uradite, jeste da počnete da hvalite Boga. Jedino što vam izlazi, to je hvala ti Bože. Hvala ti Bože. Hvala ti Bože. I to je ono o čemu govori apostol Pavle, o tome ćemo govoriti kad budemo došli do njegove. Jeste u tom trenutku istovremeno svesni i svoje nedostojnosti i Bože milosti. I zato strah Gospodnji nije kao strah od bilo čega drugoga da vas odbija. On vas najlepše moguće privlači. Najviše se zaklanja oni koji su najbliži Bogu. A to vam je slika da su najskrušeniji i da sebe najnedostojnijim smatraju najveći svetitelj. Početak mudrosti. Strah Gospodnje je početak mudrosti. Najsvetiji ljudi, najprepodobniji ljudi su imali strah Gospodnji. Imate tamo molitve pred sveto pričešće, da sad ne pričamo mnogo smo skrenuli sa ove teme, ali vidjet ćete da se u njima često pominje strah Gospodnji. Da nam da Gospod strah njegov, da bismo zaista mogli da stojimo pred slavom njegovom. Pristupi sa strahom da se ne opečeš jer je ogenj koji spaljuje. Tako kaže molitve. Tako, ispovedamo kad nam pristupi. Pristupi sa strahom da se ne opečeš i ogenj koji spaljuje nedostupi. Molim te, Gospode, ne spali. Nego prodri u moji udovi sastave i očisti me. Slušam. Da pitam našto. Malo pre, izvinite, sad ste daleko odmakli u priči. Međutim, ono interesuje me ta paralela Ilija i Jovan. Zašto Jovan i Ilija? Šta je to što je zajedničko? Proročki da. Ilija je prvi, da kažem, on je, kad kažete prorok Ilija, on je simbol proročkog dara. Imate dve službe u Starom Zavetu, Bogu. Jedna je služba sveštenička, to su oni koji prinose žrtve na oltaru i kade i tako dalje. I druga služba je proročka. To su oni koji opominju narod na savez sa Sinaja, na to da moraju da budu verni Bogu, da moraju da budu pravedni, da im nije dovoljno da idu samo kod sveštenika i da prinose žrtve, a da žive bilo kako, nego da mora da njihov preobražaj, njihov obraćanje Bogu mora da bude iskreno i dublje. Tako da imate dve velike službe. I simbol, kad kažete u Starom Zavetu Ilija, on je simbol, nekako on je simbol proročke službe. Kao što je Mojsije simbol zakona, svih onih, da kažem, pravničkih propisa u Svetom pismu. Otkada se i kaže, već je došao. Zato se i kaže, jer on je prorok. On je u duhu Ilijinom došao. Znači, Ilija je prorok i Jovan Krstitelj je prorok. Znači, on je u njegovom duhu. I zato je on Ilija koji će doći. Da. Eto, to je to. Zato, ništa. E sad, ja verujem da ste vi već umorni, ali ajde još malo samo. Kaže ovako. Jer Jovan je krstio vodom, a vi ćete se krstiti, imate u duhu svetome, čak možda pravilnije da se kaže, da se prevede bukvalno, vi ćete se krstiti, vi ćete se očistiti u duhu svetome. Drugim rečima, kako bih rekao, nije očišćenje duhom svetim jedan nailazak svetoga duha i on će vas očistiti za stalno. Upamtite, ovde kao ono o, tako i ovde u, je ogromna razlika. Vi ćete se očistiti u duhu svetome. Drugim rečima, živeći u duhu svetome, vi ćete biti očišćeni. Ili trećim rečima, pošto je duh svet i duh zajednice, a zajednica je crkva, u prevodu se to kaže ovako, živeći u crkvi, u bogoslužbenom ritmu crkve, vi ćete postepeno biti očišćeni. Sad jasnije? Zašto je važno u? Ne samo duhom svetim, nego u duhu svetom, živeći u duhu. I kaže apostol Pavle, ako duhom svetim hodite, dela telesna nećete činiti. To je uslov. Vidjet ćete, to je jako važno. Duh sveti je ključna tema crkve. Nažalost, ja ne znam iz kog razloga, duboko zapostavljen. Ne znam, potpuno, meni je to čudno, ali kada uzmete dela svetih apostola,
evanđelja, kad uzmete, jednostavno vidite da to je ključna tema. Ključna tema, ali nekako, ajde sad da vidjet ćete, kada budemo govorili recimo o razlici između zakona i Duha Svetoga, između Jevreja i Hrišćana, ključna tema će biti Duh Sveti. Evo, malo budu samo strpio, doći ćemo dalje. Kaže dalje. Onda oni koji behu sabrani, pitahu ga govoreći, Gospode, hoćeš li u ovo vreme obnoviti, kaže se u našem prevodu je uspostaviti, ali bukvalno prevod je obnoviti carstvo Izraelja. Onda moram da objasnim o čemu je reč. Kada u Starom Zavetu postoji proroštvo o Mesiji koje se razvija, prvo proroštvo je već u knjizi Postanja, u prvim glavama, a kasnije se ono razvija tokom vremena i dolazi do jednog momenta gde se kaže, kada car David postaje car nad Jevrejima, kaže se da će iz njegovog, da će prvo njegova linija loza biti večna, ali imate još eksplicitnije mesto, da će jedan njegov potomak biti večno postavljeni car. Njegovom carstvu neće biti kraj. Međutim, onda dolazi do sloma jevrejske države, 586. godine pre Hrista, car Nabuhodonosor, vavilonski car, pobeđuje Jevreje, uništava Jerusalimski hram, to je bio prvi hram koji je postojao, jevrejski, uništio ga do temelja, Jevreje odvodi u ropstvo vavilonsko, i tamo sigurno, ako niste čitali psalme, onda znate od one blesave grupe Boni M, grupa peva crnac, on je holanđanin, a grupa ima sedište u Nemačkoj, mislim, Kjerefeka opšta. Boni M, pritom nije peo, nego samo to se danas zna da uopšte nije peo, samo igrao tamo, umio i blesao. E, by the rivers of Babylon, where we sat, where we wept, i tako dalje. Dakle, oni odlaze u Vavilon i tamo sedi i sad dolazi do potpunog kraha. Oni su nekako samo se držali onog dela Božeg obećanja koji njima prijao. Bog je nama obećao, naš narod će biti u našem narodu, Avramu je obećao, da će u njegovim potomcima blagosloviti sve narode, znači u nekom trenutku mi ćemo biti iznad svih, imat ćemo Mesiju koji će uspostaviti večno carstvo preko njega, pravednost i dobrota i ljubav i blagoslov Boži bit će izliveni na sve narode. Pritom, dok sve to očekuju, oni se kvare. Imaju lažne bogove, klanjaju se idolima, ne žive pravedno i žive kako žive svi drugi narodi i počinju da se ni u čemu ne razlikuju osim u tom očekivanju. I Bog ih kažnjava, njihova država se raspada i oni doživljavaju ono što mi nazivamo katarzom. Doživljavaju katarzu u vavilonskom ropstvu, počinju da gledaju stare knjige koje su ostale, šta nam se ovo desilo, pokušavaju da nađu odgovor, i shvataju da su zapravo oni svog Boga napustili. Da Bog se napušta, da se Bog ne poštuje tako što ćete mu prinositi žrtve. Formalno, nešto tako da radi. Nego se on poštuje u načinu života. On traže od njih ljubav i posvećenost. Ako imamo ljubav i posvećenost, onda nam da silu. Ako nam da silu, onda kroz nas on obasjava druge ljude. Kažete? Ali nisu bili upozoravani da će pasti vavilonsko. Puno puta jesu. Pa imate kroz proroke, imate proroka Jeremiju koji dolazi. Tako je, koji dolazi. Ali znate kako, to je bilo sad jedno smutno vreme političke. Kao kad bi se sad imali, ne znam, nekoga koji bi dolazio i propovedao nešto što se nikome ne dopada. I onda je lakše da ga proglasite za lažnog proroka, na primjer Jeremiju su proglašavali za lažnog proroka, kada on uđe pa im pokaže da će ih car Nabuhodonosor staviti sve u jaram, on uzme drveni jaram i prošeta se go kroz grad, tako će iskinuti Nabuhodonosor i dođe prorok, drugi, lažni, koji uzme i razbije njegov drveni jaram. I kao ovako će Bog razbiti jaram cara Nabuhodonosora, on si udušeni, to je istina, ne ovo, Bog će razbiti njihov jaram i tako da. A onda Jeremija dođe sledeći put sa gozdenim jaram.
Ko veri što se više protivite Bogu i mislite da ste vi ti koji stvari ove postavljate, to će vam jaram biti teži i bolni. I da se sada vratim na ono što je ovde važno. Oni tada očekuju da će se pojaviti Mesija, pomazanik, car iz Davidove loze, koji će uspostaviti, osloboditi narod od grehova, jer oni smatruju da su zbog svojih grehova, postoji mi jasno da su, mi smo izgubili svoju državu zbog svojih grehova, mi smo pali u ropstvo zbog svojih grehova. Ovaj će nam obnoviti državu, a naravno pre toga mora da nas oslobodi od naših grehova. To znači, obnovit će nam državu, oslobodit će nas od naših grehova. Oni očekuju carstvo Izraeljevo da će doći sada u punoći. I zato oni kažu, hoćeš li sada obnoviti carstvo Izraeljevo? Još uvek razmišljaju, da kažem, u kategoriji usko nacionalnog. Sjetite se, to se desilo kada se Hristos preobrazio na gori, pa kada je počeo, malo ću sam pričao o tome, pa kada je počeo da govori o svom stradanju, Petar u neverici izlazi pred njega i kaže, ali Gospode, pa kako ćeš ti onda uspostaviti carstvo ako ćeš da stradaš? Što ne može da mu bude jasno, oni očekuju nekog Karađorđa koji će pobediti druge narode i da uspostavi carstvo. Kako ćeš ti da pobediš narode i da pobediš zlo u svetu ako ćeš da stradaš? A on njemu kaže, sloni se od mene oštrim rečima, Sotona. Neprijatelju, da. Što znači neprijatelju? Jer ti ne misliš šta je Božje, nego misliš šta je ljudsko. To je zahvatilo sve narode, pa i naš. Apostol Pavle nas upozorava, braću i sestre, to da znamo, nacionalizam je gadno idolopoklonstvo. Apostol Pavle nas upozorava i kaže nam, ljudi, hrišćani, vi nemate grad na zemlji, nego on je na nebu Višnji Jerusalim. Zato je svaki etnofiletizam i svaki nacionalizam, koliko god da je dobar, jer predstavlja u jednom iznosnom smislu ljubav prema ljudima koji vas okružuju, ako nema ovu meru i ovu zadršku i ovu perspektivu koja probija sve to i natkriljuje sve to, on može da postane opasni do poklonstva. Mi, naša nacija, Gott mit uns, jeli, Bog je s nama, što bi govorili nacisti i tako. Veliko iskušenje. A on im reče, i sad ćemo završiti, jer ja sam mislio da stignemo danas bar do 15. stiha, ali evo stićemo do 7. 8. On kaže ovako, ajde da vidimo ovo, znači, hoćeš li sada uspostaviti carstvo Izraeljevo? Ajde da dođemo na knjigu proroka Miheja. Tu sam nešto spremao, 4. glava, 8. stih. Kaže ovako, i ti kulo stadu, objasniću šta znači, steno kćeri Sionskoj, tebi će doći, doći će ti ona prva vlast, carstvo kćeri Jerusalimski. Prorok Mihej objavljuje kula stadu. To vam je jedna kula koja je bila blizu Vitlejema, Shepherd Tower, ajde da kažemo tako. Pominje se u postanju, ovdje se navio 35, 21, 22, da vas sada ne opterećujem ko hoće možda nađe, postanje 35, 21, 22. To je bila kula blizu Vitlejema i blizu Jerusalima, jer oni su blizu jedan drugome, to je sve, da kažemo, zemlja Judina. Kaže ovako, kulo stadu, pazite sad to, kako je sad to interesantno, koje je sad to simbolika. To je kula stadu u smislu kula koja može da služi da se nadgledaju stada. Ali ovde nije reč o stadu ovaca, zato što se Bog u puno mesta u Starom Zavetu naziva pastirom svoga naroda. Dakle, on govori o tome da će se kula stadu, a to je Jerusalim, steno kćeri Sionskoj, tebi će doći. Doći će ti ona prva vlast, ona prva, znači ono što si imao, ono slobodu i carstvo koje si imao, carstvo kćeri
jerusalimski. Zašto vičeš tako jako? Nema li cara u tebi? Bog pita ironično, pošto su mnogo grešili, pa su izgubili državu. Zar izgiboše tvoji savjetnici? To su ti koji su matili Jeremiju. Pa su te obuzeli bolovi kao porodilju. Muči se i viči kćeri Sionska kao porodilja, jer ćeš izaći iz grada, stanovat ćeš u polju, otići ćeš u Vavilu, tamo ćeš se osloboditi, tamo će ti skupiti Gospod iz ruku neprijatelja tvojih, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, obećava se na mnogo mesta da će se obnoviti to carstvo, i oni to znaju. I oni pitaju Gospoda, sad ja malo ću da budem malo slobodni, nemojte mi zameriti, oni sad, pošto su vidjeli da je Gospod vaskrsao, da je pobedio smrt, oni ga pitaju, pa hoćeš li sad kad si najjači, hoćeš sad da uspostaviš carstvo Izraeljevo? Znači, to, oni ga to pitaju sa tom nadom, jer oni su prosto, oni kao, ne znam, naši Srbi, neki nacionalisti. Hoćemo sad, ne znam, da oslobodimo Kosovo i Metohiju, nešto tog tipa. Dakle, oni to očekuju, znači, to je njihova želja. Sudnji dan. Da, nešto to, da. I sad, sad njegov odgovor je jako važan i to je sad značajno zbog onog što nam dolazi sljedeće nedelje. A on im reče, nije vaše znati vremena i rokove koje je Otac zadržao u svojoj vlasti, nego ćete primiti silu kada siđe Sveti Duh na vas i bit ćete mi svedoci u Jerusalimu i po svojoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. Dakle, on kaže ovako, nije vaše znati vremena i rokove. Ajde da se zadržimo na ovome koje je Otac zadržao u svojoj vlasti. Ajde da vidite kako to izgleda u knjizi proroka Danila, 2. glava, 21. stih. Govori o Bogu, Danilo. Progovori Danilo i reče, 20. stih. Neka je blagosloveno ime Gospodnje od veka i do veka, jer je njegova mudrost i njegova je sila. I on menja vremena i čase. Smeće careve i postavlja careve, daje mudrost mudrima i razum razumnima. Drugim rečima, on govori da je vlast rokova i svega što se dešava u istoriji, u vremenu Bože vlast. I kada govori Danilo o caru Nabuhodonosoru, koji se podigao do te mere da je pomislio da je sam Bog, on za njega kaže ovo. I govorit će reči protiv višnjega i potirat će svece višnjega. Sveci višnjega su Jevreji, narod svet. Kadoš, drugačije, ja sam kadoš, vi ćete biti kadoš. I potirat će svece višnjega i pomišljat će u sebi da promeni vremena i zakon. Dakle, zamislit će da ima vlast samoga Boga, da on ima vlast nad samom istorijom, je tako da kažem. A jedini koji ima vlast nad istorijom i nad rokovima je Bog. I to je jasno na nekoliko mesta u Svetom pismu. I zato Gospod kaže, nije vaše znati vremena i rokove koje Otac zadrža u svojoj vlasti. To je Božje. To nije, i sad još dodaje. Drugim rečima, ne treba time da se opterećujete. Naše nošte ne treba da bude opterećivanje toga kada će Bog uspostaviti konačno carstvo. Nego ćete primiti silu kada siđe Sveti Duh na vas. I bit ćete mi svedoci u Jerusalimu. Hajde da pogledajte ovo još. Šta kaže o tim rokovima? Ovdje sam vam samo spremio jedan citat iz prve Solunjanima. Samo da je nađem. Festima Solunjanima. Prva Solunjanima, 5. glava. Evo ga. Piše mu mnogo čemu, onda kaže, apostol Pavle Solunjanima, a o vremenima i rokovima, braćo, nije potrebno da vam se piše, jer vi sami dobro znate
da će dan gospodnji doći kao lopov u noći. Jer kada govore mir je, sigurnost je, tada će naići na njih iznenada pogibija kao bol na trudnu ženu i neće izbeći. Ali vi, braćo, niste u tami da vas taj dan zateče kao lopova. Jeste svi vi sinovi svetlosti i sinovi dana. Nismo noći, niti tame. Zato nemojmo spavati kao ostali, nego bijmo i budimo trezni. I tako dalje, i tako dalje. Drugim rečima, ono su upozorili, kaže, ne treba to da nas opterećuje. Nije nam to bitno. Nama je bitno da hodimo po danu, da hodimo tim predokušajem da je sila Božjeg carstva, njegova pravednost već počela da deluje u nama i na ljudima koji žive sa nama u Hristu. I mi već živimo participirajući, učestvujući u tom carstvu koje dolazi. Kako počinje liturgija? Kojim rečima? Šta kaže sveštenik? To znate svi, blagosloveno je carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha. Znači, ono na izvestan način, u toj sili koju mi osjećamo u srcima, u toj lepoti i ljubavi koju nam Bog daje, već osjećamo da je carstvo Božje već prisutno. Nije u ponoći, mi to znamo i grčimo se i mi, ali znamo da je ono već tu i sada. I svakome ko Boga iskreno moli da mu se oprosti gresi, i svako ko Boga iskreno od srca moli da mu da svoju silu Duha Svetoga, da tvori njegovu volju, Bog će mu dati. I pribrojat će ga svom narodu. I bit će deo njegovog carstva, to je crkva. Upamtite to, molim vas, to je jako važno da ove znamo. Ja ću sad reći nešto zbog čega ću sigurno biti mnogo kritikovan. Ali nije moje da budem hvaljen od ljudi, nego da kažem ono što je pravo. Crkva nije srpski narod. Ljudi, ne, crkva nije srpski narod. I srpski narod nije crkva. Crkva je Boži Izrael. I svakog naroda, oni koji prepoznaju Hrista i prilaze Hristu, postaju deo Izraela. Apostol Pavle nas uči da smo mi istinski Izrael. Ako naš narod srpski sav zaluta i otpadne, mi se borimo kao crkva za naš narod. Ali ako mi potpuno smetnemo se s uma i odemo nizbrdo, mi više, ali crkva nije propala. Propašće možda naš narod, pa zar je jedini koji je propao u istoriji. Ali crkva Božja neće propasti. Ali ličimo na one Jevreje koji... Tako je, mi ovde malo počnemo da ličimo na one Jevreje koji su poistovetili nacionalno sa Božijim, što mešaju ljudsko i... Dakle, da, mi smo duži da se staramo, jer Bog je pozvao narode u zajednicu sa sobom. I mi smo duži da se borimo za naš srpski narod. Ali ljudi, ako naš narod neće da ide putem Božim, pa pogledajte u starom zavetu šta se dešava. Jer nećete da vidite putem Božim. Vi koji jeste Izrael, koji jeste naslednici obećanja, bivali su odsečeni, kaže apostol Pavle. A zašto bi Bog, ako je, kako kaže apostol Pavle, ako je granu prirodne masline odsekao, zato što nije išla kako je trebalo da ide, nije rađala plod. Koliko će pre iseći granu na kalemine masline. A to smo mi. Ako nećemo, ne moramo. Mi, još jedna jako važna stvar. Slavi Božjoj, mi nismo potrebni ni ovoliko. Niko od nas. Čitava tvorevina nije potrebna slavi njegove. Bog nas miluje i ljubi i brine se o nama, jer on to hoće. On je iz ponoće svoje dobrote, kaže Sveto pismo, stvorio sve. On to hoće, ne zato što mi smo mi njemu nešto sada potrebni. Tako da ništa, da ne mislimo nama visoko nešto, da smo mi nešto Bogu specijalno potrebni. Mi smo nedostojni i nepotrebne, istinski Bogu nepotrebne sluge njegove. Ali eto, on nas po svojoj milosti priziva. I samo još ovo pa završamo. Dakle, druga Petrova, treća glava. Samo još to. U vezi sa ovim, evo, druga Petrova, treća glava, kaže ovako: šta je sa obećanjem dolaska njegova? I tako dalje, kaže ovako:
A do, ne docni Gospod sa obećanjem kao što neki misle, nego on nas dugo trpi jer neće da iko propadne no da se svi pokaju. A doći će dan Gospodnji kao lopov noću, u kojoj će nebesa sa hukom proći i stihije će se užarene raspasti i zemlja i dela što su na njoj izgoreći. Pa kada će se sve ovo raspasti, kakvi treba da budete vi u svetom vladanju i pobožnosti, očekujući i žudeći da skorije bude dolazak Božjeg dana. Pa ti je Pavle nam je govorio da kad govorimo Oče naš, da bi trebalo istinski da molimo Boga da dođe. Ne znam, probajte nekada, sad ovo možda, dajem pogrešan savjet. Probajte nekada da kad ustanete ujutru da poželite da Gospod dođe tog dana. Da učini kraj ovom zlom veku. Vidjet ćete, to je mnogo lep odnos sa Bogom. I vas drži budni. Gospode, danas dođi. Neka danas dođe carstvo tvoje. Molim te. Vidjet ćete kako će Oče naš drugačije da, odzvanje u vašem srcu. Potpuno drugačije. Neće biti, dođe carstvo tvoje, jedno 23 godine, dok ja završim šta sam imao, pa onda ti dođe. Sve nešto planirao ovako, pa ti onda dođe kad ja to budem završen. Bože moj, volim te i molim te dođi sada. Da, Maranata, Gospode, dođi se, time se završi sve do pisma. Dobro, kaže, nego ćete primiti silu, još samo ovdje imam par citata, mnogo mi je važno ovo za silu, i tu završamo. Kad siđe Sveti Duh na vas i bit ćete mi svedoci u Jerusalimu, po svoju deji, u Samari i sve do krajeva zemlje. Tako se evanđelje širilo. Prvo je u Jerusalimu, pa je u Judeji, pa je u Samari, pa je do svih krajeva zemlje. Primit ćete silu kada siđe Sveti Duh na vas. Ista knjiga, 4. glava, 33. stih. I apostoli sa velikom silom davahu svedočanstvo o vaskrsenju Gospoda Isusa Hrista, i blagodat velika beše na svima njima. Sa velikom silom, sa Duhom Svetim. Ta velika sila je zapravo Duh Sveti. Oni Duhom Svetim su propovedali evanđelje. Jer imate drugo mesto. Pogledajte, na primjer, 1. Solunjanima 1.5. Sad sam bio na Solunjanima, bio sam 5. glava, sad idemo na prvu. 1. Solunjanima 1.5. Ovo je možda jedan od najlepših stihova kad je reč o tome kako treba propovedati evanđelje. Baš sam neki dan sedao sa nekim mojim prijateljima i učiteljima i pričao o tome šta nedostaje. Šta nedostaje našem poslu kao veroučitelja. Kaže ovako apostol Pavle. Jer evanđelje naše nije propovedano vama samo rečju, nego i u sili i u Duhu Svetome i sa punim ubeđenjem, da kao što znate kakvi smo bili među vama, vas radi. I vi se ugledate na nas i na Gospoda, primivši reč u golemoj nevolji sa radošću Svetoga Duha. Jer su bili su gonjeni. Dakle, oni su propovedali reč Božju sa silom koja dolazi kao dar Duha Svetoga. To je jako važno da imamo na pameti. Imamo još jedno mesto, apostol Pavle, 1. Korinćanima 2.4. Evo sad ćemo naći. 1. Korinćanima, evo blizu smo, 2.4. I reč moja i propoved moja ne bi u ubedljivim rečima ljudske mudrosti. Ja sam ovo radio svu svoju, da kažem, karijeru kao veroučitelj. Nego u pokazivanju duha i sile. To je ono što, mislim, to nam nedostaje, ljudi, to nam nedostaje. Ne lepe, mudre reči, ne znam ja, čito sam ovoga, mogu da ti citiram onoga i ne znam ja, nego u pokazivanju duha svetoga. On, to je to, pokazivanje, izlazak duha svetog iz nas. A kako sila? A sila, pa to je, kako bih rekao, to vam je Duh Sveti, tamo gde je Duh Sveti, tu je sila. Imate u Starom Zavetu na mnogo mesta da kada se pojavljuje Duh Sveti, da se pojavljuje sila Božija. I da se čak remeti poredak prirode. Ali imate na nekoliko, imate recimo
da se Bog javlja u sili, u Starom Zavetu, kada daje zakon Mojsiju, zemlja ti se trese, vetar duva, oganj, lava, a imate, kad se javlja Jeremiji, kaže, nije ni u ognju, nije ni u zemljotresu, nije ni u tihom povetarstvu. Pa i za začeće Hrista, tako beš kad se javlja. Tako je, tako je, tako je. Ili imate, recimo, apsurd, da Hristos u svoje sili i o tome kako će se proslaviti govori kao o uzlasku na krst. O trenutku najvećeg svog poniženja u našim kategorijama, biti ponižen i biti uzvišen, on o tom trenutku govori kao o vrhuncu svoje slave. Jer on na tajnoj večeri, očekujući sutra stradanje, kaže: Oče, došao je čas, proslavi sina svojega. A on ide na stradanje. Da li to znači da vi u vašem poslu sad treba, na primjer, ovo što se desilo sada, ovaj tragičan događaj, da objasnite, to je taj neki kritičan slučaj, pa da ga preradite, sad pokušavam da iskažem, a da ima efekt, onaj, to je događaj koji se desilo jednom, pa sad ne bi može više ikad. Nema mudrosti, nema mudrosti, ne znaš šta da kažem, tu jednostavno nema pameti. Nekada je bolje da se odgovor ne sili, da mora da se da. Ne znam, to ne znam, to mi je teško. Evo, još sam. Da. Dakle, primit ćete, dakle, silu Duha Svetoga i bit ćete mi svedoci u Jerusalimu i po svojoj Judeji, Samariji i sve do kraja zemlje. Treba da znamo da ono što je ključno, i sad se vraćamo na onaj početak, da je Hristos učio i činio, da je jako važno da mi pre svega molimo Boga, verujte, to je ključna stvar, da se držimo ponizno i da budemo svesni. Možete vi probati, i to je najčešća greška, da nekako svojim snagama ispunjavate Božju volju, ali vrlo brzo ćete vidjeti da to ne možete da činite. Da može, to je osnovni razlog zašto smo se mi Jevreji razišli. Da možemo da činimo Božju volju, Bog ne bi obećao da će dati Duha Svetoga. O tome ćemo govoriti sledeći nedelju. Mi ne možemo bez njegove sile, on kaže, bez mene ne možete činiti ništa. Dakle, mi ne možemo bez njegove sile da zaista činimo ono na što nas je pozvao. Da budemo svedoci njegovog carstva. A da bismo dobili tu silu od njega, mi moramo da se držimo skrušeno. Moramo da molimo Boga, moramo da molimo Boga da nam oprosti, da nam da svoju silu i da ga iskreno molimo i da se čuvamo toga. To on dođe kao pomisao. Da to što će nam dati silu, što će nam oprostiti grehe i pozvati nas u to služenje njemu, da to ne bude ni sa pomišlju, ni sa primišlju našom da je to na našu slavu. Ako postoji trunka želje da u svemu tome Bog proslavi nas, to nije to. Nego da potpuno, jer tu su reči Svetog Jovana Krstitelja, kako su to jake reči. Kada su došli učenici, i sa time završavamo, kaže, narod ide njemu da on krštava. Govori za Hrista. A on odgovara, to je, evo možda da se time završimo danas, kaže, tako i treba da bude. Ja treba da se smanjujem, a onda rastem. A on govori o nama. Braći, sestri, ja stvarno nisam planirao, evo, sat i 45 minuta, oprostite. To je počas bez malog. Bez malog. Da, bez malog. Vidimo se onda sledeće nedelje, nastavljamo, Bože drago. Biće sledeće nedelje. Da, bit će, u 6 posle večer. Eto, to je to, s Bogom. Uznesao si jesi vo slavlje, Hriste Bože naš, radost otvori vi učenikom. Objetovani je svjatago duha, izvješenim im bivšim blagoslovenijem. Jako ti jesi Sin Boži i izbavitelj mira.
neka nas Gospod blagoslovi svakim blagoslovom svojim, a iznad svega blagodaću svoga Svetoga Duha, da bismo mogli da tvorimo njegovu volju, da bismo njega hvalili i slavili u sve dane naših života, Amen. Sada i uvek i u vekove vekova. Amen. Amen.